Kubi, malo nemoj stajati tu jer te baš slikuju, ili budi na golu ili se malo Ne, nemoj stajati da ovako, znači, da sloniš, moraš u pokretu biti. Kući će pričati. Gledajte vani, nemojte okolo gledati, sad ću na televiziji to izgledati. Dobro. Dobro, pričaj. Rekli ste 40 godina pratite već NK Vrh, pa što vama osobno znači ovaj klub? Ovaj klub svetinja.